Još se nisu raskosurali, novinarka Milena Videnović porazgovarala je sinoć u emisiji pitanje novinara sa Miljanom Kulić i njenoj porodičnoj ljubavnoj situaciji sa Nenadom Macanovićem Bebicom. Bebic je pokušavao da se odbrani od Miljaninih optužbi, a koliko mu je to pošlo za rukom, procenite sami. Ne znamo dakle da počnemo, oni su sami sebe demantovali. Ja sam Miljani rekao da me ne pljuje kad smo se razišli, da bi se ono uključilo narod pita i grunula, rekao je Bebica. Šta kaže za radnicu sa Zlatibora, pitala je novinarka. Ispričaj nešto o sebi, upoznaj ljude sa sobom. Sjetite se da je i pre mene bio loš sa porodicom, ženom i decom. Bacao si đubre, čistio toalet. Ne treba da mi vrati pare kad je već 2 godine bio potrčko. Javno mu poklanjam 10.000 evra, jeste ih zaslužio, rekla je Miljana. Šta si razmišljao kad si glumio potrčka, pitala je novinarka. Nisam ništa razmišljao, sad razmišljam svojom glavom. 1000 puta sam hteo da odem, pa krene da prave haose, rekao je Bebica. To nije istina, nikad nije hteo da ode, ja sam ga istarivala. Jedno veče sam čak spavala u hotelu, jer nisam htjela sa njim, rekla je Miljana.